ne može doći. Ma kakvo pomirenje, od toga nema ništa. A ponovo pomirenje između Terze i Sofije? Pa ne bih... numerološki poklapaju više. Pa vidi, mi nemamo datum Sofije. Nigde ga nismo našli. Baš smo ga tražili, nismo ga našli. Ja ne mogu sad tačan ni odgovor da dam. Ali gledano kroz Terzu, ovo je godina velikih njegovih promjena i transformacija. Znači, on bi trebao ove godine da radi na sebi. On bi trebao da vodi računa, da donese dobre, adekvatne promene i rad na sebi prvenstveno. On je čovek koji ima nekad više sreće nego pameti u životu, najiskrenije. I njemu jesu zapisane ženska deca i bez obzira na sve, on tek posle 40. ulazi u brak i jednu stabilnu priču. Njegova zrelost tek kreće posle 40. Ovo je sada, budi Bog sam. Mnogi kažu kada će se on promeniti, ide glavom kroz ti. Da, pa ide. Ma to, mislim, od toga nema ništa. Ja očekujem tek posle 40. da on bude nekako normalno.